Ja sam Viktorija Ignjatović, član kluba Demokratske omladine. Krstadamski vašar je veoma značajna tradicionalna manifestacija. Smederevsku Palanku ovih dana posete više hiljada zadovoljnih ljudi iz svih krajeva Srbije. Nama, Palančanima, je velika čast što naši dragi gosti s nestrpljenjem iščekuju sledeći vašar. S obzirom da nas i iz okruženja cene, zbog ovakvog vida poštovanja tradicije, Klub Demokratske omladine je odlučio da da svoj mali doprinos. Naši članovi su pripremili ukusne medenjake koje smo na prepoznatljiv način ukrasili. Oni koji su probali ovu poslasticu kažu da im se jako dopala, a Klub Demokratske omladine će nastaviti sa ovakvim akcijama i u narednom periodu. Volim, kako mi je ukupalo?